Joj, zete, kako smo lijepo odmorili u onom tvom krevetu. Tako sam slatko spavala. Kažem, Vinko, ajmo srećo malo prošeta da uživamo u prirodi. Ali lijepo, ajte. Idemo mi malo da se ishodamo, da upoznamo krajolika. Noćas opet dobro da spavamo. Lijepo, šetajte, brate. Ima ove šumetne kokoće, samo žeži. Joj, zete, sam moram ti nešto priznat. Osjećam od kako sam došla da mi se otvorio apetit. Pojačao se apetit, ma samo bjela, a Jelka je opet peče neke pilće. Tako da ćemo se mi ishodati. Kaže Minko, bože, šta ću ako budem previše jela, udebljaću se. Šta ću kad je kod vas hrana dobra, meso zdravo, sočno i u prste da poližeš, pa čovjek ne može da odoli. Ako se bojiš da se udebljat se svajo, da ja tebe bacim na dijetu. Da ti malo nakosim tratrave, načupam bujadi, koprive i javke da brstiš. A, joj, tako. Vraže, jedan jesti šega, ajmo Vinkeci, samo se šalio. Njunjunjaca, dedi draga, joj, joj, dala mi paket žileta od 50 peninga, pojela 40 pilića.